gas bio upaljen cijelo vrijeme. Kako je sada? Ne, ovo, cijelo vrijeme upaljeno bilo, znači dobro što su učili. Znaš kako bilo? Ovako bilo. Ovako. Kako to se tako? Cijelo vrijeme, sad, tako. Zamislite da ovo nije bilo isključeno, znači poginuli bi. Vidite, pa to nije što Poginuli bi. To sve Miki to radi. Ovako je bilo. Hoćeš nekada ovo vidjeti? Znam gdje je to. Znam gdje je to svetlo, sad svetlo isto ne. Sad znam gdje je to, baš znam. Kaži da znam ja. Sad kad spopneš na balkon, po onaj plakat tamo. Tu nam je to svetlo, da. Baš to, sad to baš. Viš kako da, viš? Mislim tako. Samo merde, ja uzmeš da se priruciš to kada. I onda on jede, a on... Ne treba. Ne se kupuje baš. Glavno još, kad si otišao. Poslije toga. Šetali su na San Mišel. Popili smo kavu. Tamo, Lidija i Voli. Šetali su i dosta, tako da. Nismo smeli radi što ja znam možda vozu, a kad dođemo kasno, još kako opasno, šteta da. Zbog ono da sam ovdje dođem ipak, dobro je. Karta džabe. Fino, zaulaš. Tamo nam. Mogina karta, paspartur. I ja za njom. Stavio ja napred, ona za mnom. Ja napred, ovako brzo, ona tamo. Hvala na tvojoj karti. Dobro je. Dobro šet. Ono tamo išao. Gdje? Oko tog Franciska. Kad ću ići? To znam. Kad ću ići? Za kola, šta ja znam, opet je što u redu, uradio? Evo tu je kola. To nisam vidio. Tamo vidio treću stranu. Što uje, ono, nije bio to uje, kaže. Ne treba tu uje. A za pisu koje treba? Da, imam samo nikog garažu, nikog. To je to, ja? Imam u garaži. Pa da. Samo neko tu uje tamo ispio ti sada, pa znaš što. Kako nije, što ti nije rekao ranije pa Pa da, isto. Pola od kuće, pa imamo puno da. A kako si to imao onda, kako? To odgovara za kola te manje mure. A joj, a ti baš to odneo? A joj, ti da pičko. Pogotovo za početnika to sve, ne znam. Nemoj, znam. Rends mon condor tout de suite. Oh. Qu'est-ce que je fais sur ton poing? Il est où le nouni là? Attends, je longe. Il est où le nouni, Robert? Tu vas chercher ton nouni, s'il te plaît? J'ai envie de le sniffer un peu. Oh. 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 Ah, mais là, on se oui. Parce qu'il est prêt, je sais pas. Et là, elle a pas voulu parler sur le... Après, on a pris un café au café Rivoli. Tu vois? Et voilà, quoi. Mac, elle était comme ça en train de boire le café. C'est sympa, quoi. Et c'est là, on a fait ce chef, c'est tout bonito. Regarde. Enfin, je dis une fois, quoi. Bah, dire, je l'ai murmuré, quoi. Je l'ai murmuré, quoi. J'ai dit dans ma barbe, quoi. Je l'ai pas crié, quoi.
You Qu'est-ce que t'aimes bien? Ah, banane, elle, là? Non, c'est pas elle. Ah. Elle les avait planquées pour toi, évidemment. Elle les a sans douter, là. Mais sacré la saboulée, elle, hein? Sacré za njega bilo. Kako sa prijenom što mače? Ovo je kriješ za njega, znaš, ovo je tako bilo. Ti je više svi što kaže. O, Saka! Tako, zašto samo ne idemo? Previše lep si. Ostaje tamo da... Previše lep. Ostavim tebe. Pa što je previše lep? Što to nema veze? Ali popad njegova pamet. Pamet. Da, za vas ti kaže reći neka dečka. Kada se vraća, slušava kola na biciklu i leži i komi. Nema ni kasku, ništa. Brzo se baš mi vide i to. Nadječnik. Da, da. Aha, vidiš? Da misli, sa svaka treba ti daći napravi njemu prijatelj. Zato što mi znaš, treba mu kuće, normalno. I sad njemu ne voliš da uzme svoje kuće. On sve kontra radi. Baš je zima danas. To ništa ne znači što ima 21, 22 stepena, to ništa ne znači. Ej, ti bi kaj? Vidiš šta su mi ono skinuli? Znaš. Ti možeš im davali kućicu, znaš ono? Pa da. Zbog toga se čaviš, ne? Sigurno da. To nešto znači to. Znaš, on to godinama živio. Ona opet bi vidjeli idemo, znaš. Ćemo opet doći. Šta možeš tako je? Samo radi. J'ai cassé un œuf sur ma pizza. Sjeo li bić? Ti sigurno nisi šteo, da nisi? Pa čekaj me. Nije, ja se ti... Nije, da? Vidiš, pa da čeka me, znaš, voli da ide sa mnom. Pa mogla sam nemoj ti i noći da radi. Pa znam. Da nemaš kvalitete. Pa da. Znaš mene, da? Pa da, to ti spasla. Pa da. Ništa jeo, kaži mi, sve sigurno nije. Ba znaš da se čekao mene. A što ono onda? Samo da sad ćemo i sad nešto vrema, neko konzervaju. Pa što će zezati biti vas tvoj? Ovo ti smo tvoje sad ti kaži šta. Ćeš neke pa, ne, pa kaži mi koju kontaktu sam, pokaži. Pa svoj već, zeleni. Imaš 3 podnje tela, kaže mama. Tu m'en donnes un, Robert? Ouais, voilà. Bah tu m'en donnes un. Oui, tu as fait ça, va obiši, znaš. Znaš, to je posle bude domaćice. Obiši, znaš. Da, metem tu. Da, zato te prstu tebi. Tu ne treba sceniti, pa su nikada ne treba sceniti. Viš to, zato treba bude obiši, da se pune prašina. Pazi se ne isproskati.
Sad kako sve. Još malo. Pomeša. Faudrait que je tebi bouillie alors. Da. Moi. C'est longtemps. 30 minutes, deuxième position pour la panouse numéro 11 qui vient de rentrer au stand pour effectuer un traditionnel ravitaillement. Troisième position. Michelet pour qu'elle rate le mien, elle là. Numéro 1 de Ça va, c'est sympa. Franck Biela qui vient de rentrer au stand. Elle aussi pour... En finale, son bureau rencontrera le vainqueur du match opposant le russe Kafelnikov au suédois Johansson. Chez les dames, Amélie Mauresmo a déclaré forfait pour le tournoi d'Eastbourne en Angleterre. En cyclisme, le critérium du Dauphiné est libéré. 6e étape aujourd'hui, victoire de l'Espagnol Iban Mayo, qui devance le russe Pavel Tonkov et le Français Christophe Moreau. L'Assemblée nationale est devenue génère de plus de 70 pays. Une charte baptisée l'Appel de Paris doit être soumise sur place pour sauver les Moram završiti meni dan. Ah, da. Jo, pas tous les. Elle a commencé tout à l'heure à 4 heures. En ouverture dans son discours, le président de l'Assemblée nationale, M. Raymond Aussi bien, il y a aussi une difficile réalité des réfugiés dans le monde. Il a invité les États du monde à faire plus d'efforts encore pour améliorer le sort de ces gens. Pour le président de Fontos, vous le faites pas, et malgré tout vous gardez l'argent, donc évidemment ça fait c'est pas dirigeant ça. Pour des gens qui sont dans des affaires de milliards de francs, c'est pas pour eux c'est Životinje, to znam kad To životinje. znam, to vidim. Ali one da ti Bog za koliko. Usku imaš kao ovako. Pa da, samo za kuću, da, samo za da. Ja vidim, Po kipćima. Da to tako. ma debeli uvek snima kad sam našu penua, uvek, umeš? Da šteta da. Kakav je, odavno. Jesmo, opet si lepo vučen. I njih snima. Da. O Bože, sve sam prošla. Ko neka beba. Vas-y. Vas-y, Bouli, s'il te plaît, va chercher le pot, s'il te plaît. Allez. Baš mi uče gledam. Baš mi što gledaj. Znaš šta kaže, silo neko. Zamisli, Muškar, silo. zamisli ona da vuči. Na table. Tu peux pas être ailleurs. Je n'ai pas là-bas, je sais pas où il est. Hein. Ah, Robert. Il est où le pot? Donne-le-moi. J'ai pas trouvé. J'ai pas trouvé. Znaš, ali kao ja rien d'autre. Il est pas en plus... Znači ako nema kupuje malu melu slatko bolika, znaš te kad im daje To malo. skupljiš, znaš? Da, skuplje kad im.
ti, hein. Mrdam se, zato što mi se ne sviđa to tako, vojska nije istina. Attends, je vais les chercher pour qu'elle m'a caméra. Matt, elle m'a acheté celui-là ce matin, vers 1h, et celle-là, elle me l'a acheté vers 15h. Elle m'a acheté un le matin et un l'après-midi. Regarde ce sac, n'est pas ce sac. Moi, que mignonne ce sac. C'est vrai, elle m'a acheté 2 sacs. Elle est gentille. C'est vrai, sac à ton frère, c'est pas... Allez, on peut ni ça qu'on peut dire ni si t'as fauté la fois que c'était à la casa. Jo, merde, putain, dobro, te bolja. Nije, znaš kako ti kažeš, znam da nisi tako i Ti zaboravim. Da, nije, sve zaboravim, nije. Tu iznutra onako hoće da bolovi, ne znam zašto bolovi tako dođu, znaš šta? Ovako kad mu vatila niži, ne znam tako. Bloody Mary, t'aurais ça? Non, j'ai que de la bière. Jus de tomate, ça te tente? Combien? 10? 2,5 millions. À ta place, je serais vexé. Je savais pas que c'était déjà les seuls. Ça faisait un bail. Tu t'es reconverti dans le commerce? T'as pris ta retraite de chasseur de primes? Eh ouais, j'en avais marre des articles au rabais. Et comme tous les commerçants, t'es un peu voleur. Rends-le-moi. Mais avec plaisir. T'as même droit à un petit bonus. Znaš? Pa evo... Kako to je sve da se prinesti? Kako ćete malo? Znaš? Kaj? Sve su 250 grama. Vidiš, onak, pa da. Ja uopće ne znam što to znači, tamo, ja bi kažu... Telefonija. To je bilo ovoga drugačije etikete, ne? Da, pa da, znam. Nisu stavili onaj onda. Dobro, telefoniram sad kada vidim onak
rendez-vous, tout ça. Alors j'appelle d'abord. Ah bah tiens, pourquoi pas là-bas? Promène, il me pose. Oui, bonjour, c'est pour prendre rendez-vous pour un... Je pense que c'est un arthroscanner, c'est ça? Parce que c'est très mal écrit, c'est artéroscanner. C'est ça? Voilà, c'est ça, oui. Si, c'est un arthroscanner. Arthroscanner, épaule gauche. Rupture coiffe et fracture troche nymphe, je sais pas. Docteur Kalikiri. C'est pour ma mère. Là, on ne sait pas. Épaule gauche. Kalikiri. Alors Biljetina. Nathalie. Parce que justement, il faudrait qu'elle ait, comme elle a rendez-vous avec le docteur. Žula, što sam sve kraćim puta da dođem, da bi stigao da bi tebe. Hoću da čekaš grošće, to nam grožđe. Da. Što? Vidiš? Kako to skinu? Kad sam... И после мой каже, это что видите, tu pour ça, vous avez comme dire, что и он isto sama kaže. Kaže što pokvarni. On isto kaže, više voli kad su, ali kaže ne boli, ono kaže, može neće narati deménager, kaže nisi sigurna, kaže, znaš. Tu ima 4 godine da živi tu. A 18 godina u francuski to su. I kaže, uradit ću sve ko što želi, pa ću poslije vidjeti, kaže. Kaže, ću sve da uradi, kaže, terasu, već, ću ima sobu, sve da radi. Ona kao ne treba samo slušati. Da, I kaže, oni kad se deraju, kaže, uopšte ne slušaju. Da, ne treba da. Ne treba slušati. Kaže, hoće da osjeća sve, doveće sve tamo i da radi. Kad se s drugima uzeli jako puno drveća. Da, kad sam, kad sam rekla, radite što hoćete, du moment da je lijepo, kad sam kazao sve. Da. Evo, ne treba niko. Kad je rekao sam tom čovjekom, poslije da ostavi ko što farbe, vidiš. Čak i on nekad? Da, ne može da je okupirate se, kaže, ostavite, kaže, to je. Pa da, ne treba, da. Pa i oni ne mogu već ništa, svi su podjeti, sve znam. Ma kakvi to tamo? Da sam nisu njoj, kad radite što hoćete ko. To se radi šta hoće, samo što je neko glupo pa plašljiv. I on šta radi ono što ne radi. Baš to nešto što stvarno imaju pravo. Ja metem kupač odmah, ti pomognem, ajde. Metem ti kupač odmah. Otišla kod doktora, da ide sad, kaže, kod doktora, dobila dijabet izgleda. Viš ako nije zna kako se ne kontroliš. Dobila dijabet, sam čula emisiju kad se porodiš, često poslije ne dobiješ dijabet poslije toga. I kaže, pregleda, neće da uzme, kaže, tension, kaže. Ne, da, ne uzima on uopšte. I jesu, on ne uzima uopšte. Uzima da, ja sam ti kazao, sve mi nisam bio otišli, a moraš. Kaže, što se doći svi, da se malom djecom, da su kažu da ako se sve da, nam se nije sviđao, kao kaže. Svašta tako.
Da. Oni samo uči špari. I kaže, viš ka Manja, ono što si kaza, jedan put išla sama ta žena kod doktora za njenog sina, što sin jako boluo kući. I ona kaže, boli ga oči, dajte mu nešto doći. I ni to da, kaže, ne, vaš sin je tu, ni dao ništa. Vidi. Da ti metem saka među dom. Ajde saka metem među dom, saka u mogu batinu, dođi. Dođi. Čekaj, ovdje ti sad dobro. Pa to sve to svaki dan, to ne može doktor tu da pogreši. To je glupo. Ne, to ne. Ako ima pomeni pogodno, daj. Pa ćemo 24. To je baš što napisano. Tu sam. Nisam, peri se. Mala, nemoj se žuriti. Ajde. Ugoda se. Pa nije opet ono kažem. A nije, to je samo kutija. A dobro je. A to je ta kutija. Sad će tamo malo da se radi ljubave. Ne, vidi kako je jadno. Puno ti hvala. Hvala puno. Hvala, vidiš kako. O Bože, rodi. Čekaj, nećemo sve tako malo, će sve podele to. Da. Dobro. Ja, sad ću dobro ponese, sad će malo to da pojede. To ja sutra ponesem na Bože.
So, kakvi su ovo? Jer to treba svoje frižidere, čuj ti kažem. Donese nam da staje na buržeta. Da su to treba svoje frižidere ili ne? Tako ispred. Aha. Da, nosim na buržet. Znaš šta, to je dobro. Fino. Hvala mi, Zobi. On se kad voga to vidimo koje sve. Ne, kaj je ovo? Čekaj, da, šta si mi donio bulji? Svi ko da je znao. Da, sve. Maman, celle-là, elle a réfléchi. Maman, quand je vais arrêter de réfléchir, on va être loupe. Maman, elle dit ça. Et c'est ce qu'elle a dit avec Crocodile.